Ali ovdje bilo struje ili nije. Ne znam, ali to stavi tako. Nemojte da dirate. Kale. Korisničko upustvo. Ovo sam htio da vidim. Voda je, nije za piće. Neko je precrtao ovo. Stara česna. Kad smo stanovali u Nikole Tesle, tu su me slali u Evropu. Kažu da je mekana. ŠOPKA. Kažu da je ne kontrolišu. Da li je uređeno, to je dobro.